manifestacija koja se već 20. put održava u našem gradu je izuzetan benefit za lokalnu samoupravu, s obzirom da su ovde poslodavci, kao što znamo, 40 poslodavaca sa preko 400 slobodnih radnih mesta, jedna velika paleta zaposlivih mesta gde mogu radno angažovani ljudi da obezbede za sebe i svoju porodicu egzistenciju. Što se tiče lokalne samouprave, ona preko lokalnog akcionog plana izdvaja značajna sredstva za samozapošljavanje, za stručnu praksu, za javne radove, kao i za negovanje starih zanata, za žensko preduzetništvo, tako da na ovom sajmu zapošljavanja, koji već postaje tradicionalni i prepoznatljivi benefit za naš grad, je što su došli poslodavci ne samo iz okruga, kao što vidimo da je tu i Dimitrovgrad, Bela Pavlaka i Babušnica, već imamo i susednih gradova, znači da smo